Dobrodošli, dragi blizanci, ili vi koji ste izmislili multitasking. Jedva sam čekala da vaš znak dođe na red, jer upravo je vaš znak moj podznak. Ali pre nego što pređemo na samo tumačenje znaka, voljela bih još malo da se osvrnemo na horoskopske kuće. Prva kuća, kuća Ovna, je predstavljala slavljenje čudesnog života. Bila je puna aktivnosti i energije. Druga kuća, kuća Bika, je razvijala tu malu bebu koja se rodila, hranila je, nudila joj san, zdrav razvoj u prirodi i miran rast. A sada dolazimo do perioda malog deteta, do vaše kuće treće. Zašto je baš treća kuća vaša horoskopska kuća? Pa baš zbog toga što su blizanci ti koje više ne interesuje nikakva hrana, koji više ne interesuje nikakav rast i nikakav umirujući san, nego baš znanje. Žudite za znanjem, žudite za otkrivanjem sveta. Vaša osnovna reč je komunikacija. Sve vas interesuje, i tamo i ovde, i sve u isto vreme. Vaš mozak radi kao sat i samo ste vi sposobni da tako razmišljate. Vi se družite. Ima puno ljudi oko vas i vama prija to ljudsko društvo. Vi ste prvi ljudski znak, za razliku od prva dva. Šta još volite? Pošto tako brzo se krećete svuda, potrebna su vam dobra prevozna sredstva. Prema tome, u trećoj kući je smešten i saobraćaj. A vi se družite sa svima i najbolje rastete uz vašu braću i sestre. Nije čudo da blizanci često imaju više braće i sestara. Tu stičete najbolje iskustva. Nekad su to koškane, nekad to nisu baš dobri odnosi, ali i tu učite brzo da se snađete. I naravno, pošto vas sve zanima, treća kuća je zadužena i za opšte obrazovanje, ono niže koje nam pruža jedno široko znanje. Vaš vladalac je Merkur. Merkur je vladalac dva znaka. I oba znaka su intelektualna. Vaš znak i znak Device. Ali kako vama pruža mogućnost da u isto vreme primetite 1000 različitih stvari, tako Devici pruža mogućnost da bude analitična i da stigne u srž problema. Ponekad možda zato ne vidiš čitavu šumu od jednog drveta, ali zato ste vi tu, da vidite sve odjednom, da imate širu sliku. Znači, vi spadate, vaša kuća je treća, i ta treća kuća, ljudska kuća, upravo odgovara vašem znaku. Kažu za vas da ste nestrpljivi. Kažu da ste nepouzdani, da ste prevrtljivi, da ste nepostojani. Hajde malo da izanaliziramo ove stvari. Vi ste mozak. Vi ste misao. U vašem znaku je rođen René Descartes. On je rekao cogito ergo sum, ili mislim, dakle postojim. Neki bi se možda zapitali ko to misli, ali vama to nije važno. Vi ste misao. Vaši procesi su toliko brzi. Vi 1000 stvari mislite u isto vreme. Planirate 1000 stvari odjedanput, a pored toga radite još gomilu fizičkih poslova. Zašto kažu da ste nestrpljivi? Pa naravno da ste nestrpljivi. Jer dok neko još uči azbuku, vi ste prešli na kinesko pismo. Jezici vam jako dobro idu. Kao recimo i najvažnijem koji je rođen u vašem znaku, Novaku Đokoviću. On koliko bešalno jezika govori, ali to mu je onako usput zato što savršeno igra tenis, najbolji je na planeti. A da li znate da je i porodični život njegov vrlo kvalitetan? A da li znate da se zanima i za alternativno i okultno? I isto tako svaki političar bi mogao da mu pozavidi, jer upravo on pokazuje kako treba da se predstavlja jedna zemlja. Veliki je dobrotvor, ali koga on to protežira? Pa naravno decu, zato što je iz blizanačkog tabora i zato što najviše voli decu. Ali šta najviše ceni kod dece? Ceni njihovo obrazovanje i zato najviše ulaže u škole i u kvalitetan razvoj i intelektualni napredak dece. Hajde još malo da se osvrnemo na njegov fizički izgled. Pogledajte ga kako je visok, najviše među svim teniserima.
Pogledajte kako ima dugačke ruke i noge. I naravno taj sport kojim se bavi vrlo često izaziva da bude povređen, baš te ruke i noge. Da li ste se pronašli među tim stvarima? Isto tako, on pati od raznih alergija i zbog toga je se pobrinuo i sad vodi računa o svojoj ishrani, tako da možete primetiti da se blizanci vrlo često hrane na neki specifičan način. Novak Đoković nam je baš dobar primer za mnoge stvari koje blizanci vole i kakvi su blizanci. Kažu da ste nepouzdani. Šta to znači nepouzdani? Je li to možda vaša krivica zbog toga što vi vidite širu sliku i zato što ste sve činjenice mnogo ranije prevrteli 1000 puta i sad znate gde je bolje da se krene, u kom je smeru bolje da se krene? Ili možda ste napustili jednu temu i otišli u nekom drugom pravcu bez govora, bez nekog odjavljivanja posebnog, zato što ne želite da gubite vreme? Pa ako je to krivica, neka ostane. Vi idete tamo gde je sigurno bolje. Vi ste misao. Kakvi ste vi prijatelji? Vi delite se ljudima zajednička interesovanja. Vi ste intelektualni znak. Vi ste vazdušni znak. Vi ste emotivni. Imam prijateljicu s kojom se družim skoro već 4 decenije. Rođena je pod jakim uticajem blizanca. Nas dve se čujemo dosta često i dosta često razmenjujemo bilo kakve intelektualne informacije. Jedna smo drugoj tu da je podržimo u bilo kakvim napredovanjima. Požalimo se i tražimo savjet jedna drugoj. A vidimo se 2-3 puta godišnje. A da li sam vam rekla da stanemo jedno drugo iza ćoška? To mi je jedna od najboljih drugarica. Vi ste izuzetno lep znak. U vašem horoskopskom znaku se rađaju najlepši ljudi. Ali to je, rekla bih, onako jedna infantilna lepota. Vi ste svi visoki, tanki i naravno bavite se još sa 1000 drugih stvari, ne samo svojom lepotom i modelnikom. Tako recimo Ana Konjikova, teniserka, ali je usto i manekenka. Zatim Heidi Klum, i ona je manekenka. Pogledajte te dugačke prste, kažu da kradete. Ili možda lepše može da se kaže da ste dobri trgovci. Sve je to istina. Da li su trgovci i lopovi? Pa procenite sami. Komunikacija je najvažnija za vas. Vi ste savršeni imitatori, ali isto tako reči koristite na najbolje načine i sposobni ste da ubedite nekog u bilo šta što je potrebno. U vašem horoskopskom znaku se rađaju veliki glumci. Johnny Depp, Natalie Portman, Angelina Jolie, jedna od najlepših za mene. Ali jedna od najlepših za celu planetu je i Marilyn Monroe. Interesantno je da su svi izuzetno lepi i da svi drže do oblačenja. Interesantno je da paze na svoju ishranu, da paze na to koliko vežbaju i kako se ponašaju prema svome telu. I interesantno je da potiču iz porodica više dece i vrlo često su to bile nestabilne porodice ili su sami, baš kao Angelina Jolie, usvajali decu. Rekoh, te porodice su bile nestabilne i onda su izazvale razne probleme kasnije u životu. Pa je tako Marilyn Monroe popila tablete, a Angelina Jolie se i dan danas bori sa anoreksijom. Šta da se tu uradi? Mozak taj koji vam tako funkcioniše jako brzo morate da odmarate. Ali kako najbolje da ga odmarate? Odmarajte ga kroz boravak u prirodi, kroz kretanje, jer vi ste pokret, vi ste strujanje vazduha, vi ste vetar. Trčite, skačite, vozite bicikl, naravno u prirodi, da bi bili zdravi. Skačite, ja iskreno obožavam da skačem na lopti, to me baš čini srećnom i onako probudi u meni velike količine hormona sreće. Ima još jedan problem koji se vrlo često javlja kod vas, a to su izazovi sa plućima. Baš zbog toga što ako ne provodite dovoljno vremena u prirodi, doći će do ovih problema. Još jedan predstavnik vašeg znaka, Aleks Šantić, je baš umro od tuberkuloze. I ja sam se kao mala patila sa astmom i alergijom i samo mi je disanje pomoglo. U disanju je moć.
u disanju je odgovor za zdrav život. Vi ste stvaraoci reči, baš kao i Aleksa Šantić, ali isto tako ste odlični interpretatori tih istih reči. Pa je u vašem znaku rođeni Zdravko Čolić i Ceca Ražnatović i Dragan Nikolić. Primetite kako svi ovi ljudi imaju neverovatnu harizmu. Primetite kako imaju mladalački izgled koji ih ne napušta skoro nikad. Optužuju vas da uvek imate neki sakriveni motiv. Pa da li je to greška ako vidite šta je za nekoga dobro i kažete mu, predložite mu da to uradi, a i vi se tu negde uključite zato što i vi imate neki cilj koji taj neko može da vam pomogne. Ako je greška, neka, krivi smo. Kažu da sam pristrasna kad pričam o blizancima. Kažu da su blizanci i ribe najgori horoskopski znakovi. Ali ja to ne bih rekla. Rekla bih da je svaki znak stvoren da pokaže nešto što najbolje zna. A blizanci pokazuju misaoni proces. Pokazuju kako to ljudsko telo može da funkcioniše kao kompjuter. Kako to možeš biti brz, uneti svežinu, radoznalost. Hvala vam, dragi blizanci, što unosite baš to, radoznalost, svežinu i dinamiku u naše stare duše. Nadam se da vam se dopao ovaj video. Ako jeste, zapratite moju stranicu i lajkujte video. Sljedećeg 15. u mesecu ću nagraditi najbolji komentar, posebno ako dodate još nešto što ja nisam rekla o blizancima. Vidimo se!